Nema sumnje da su novi vek i milenijum doneli mnogo toga novog. Promenilo se naše shvatanje znanja, nauke, autoriteta, države. Da li se menja i naše razumevanje novca? Da li smo u trećoj deceniji 21. veka na korak od novog novca? Ali pre toga, zbog čega bismo menjali stari? Dobrodošli u podcast Centra za antiautoritarne studije. Ja sam Milena Marić i danas razgovaram sa Andrejem Čvorom, osnivačem Dissentera. Andrej, dobar dan. Dobar dan. Ekonomisti često za naš novac kažu da objašnjavaju ga konvencijom. Šta za tebe znači savremeni novac? Savremeni novac, ako govorimo o ovom opšte prihvaćenom fiat novcu kakav danas znamo, je, nažalost, nešto o čemu ljudi obično ne razmišljaju naročito duboko. To je otprilike i na neki način tabu tema, a i sa druge strane nešto što svi uzimaju zdravo za gotovo. Za mene, recimo, velika šteta i jako čudna situacija da nas u školama ne uče apsolutno ništa o novcu. Sve što smo učili iz geografije, možda kako se zove valuta u kojoj zemlji, to je to. Niko nam nije govorio šta zapravo potkrepljuje vrednost novca, šta su krediti, šta su centralne banke i kakva je njihova veza sa državom i kakvu ulogu igraju. Ili tako, bilo šta vezano za naš generalni finansijski sistem. I onda kada čovjek uzme da istražuje to malo dublje i da gleda istorijat novca i kako je on evoluirao zajedno sa civilizacijom, tu ima mnogo meni lično bar zanimljivih trenutaka i nekih vrlo kontraintuitivnih stvari. Šta je bio tvoj aha moment u kom si shvatio da je zapravo naš novac, kad kažemo, koji uzimamo zdravo za gotovo, virtuelni novac? Pa najverovatnije napuštanje zlatnog standarda. Taj trenutak kada su države i centralne banke mogle da štampaju neograničenu količinu novca bez da njih potkrepljuje nešto fizički kao što je do tada bilo. Koliko je to uticalo da sad, skoro 50 godina kasnije, sve više i više ljudi razumeva koja je zapravo prava vrednost savremenog novca? Pa mislim da ljudi i dalje generalno jako slabo razumeju. Negde sam pročitao da kad pitate Amerikanca tipičnog šta obezbeđuje vrednost dolara, oni i dalje misle da tamo negde u sefu stoje zlatne poluge koje... Tako da mislim da prosječan čovjek je još uvek vrlo neosvešćen po tom pitanju. Ali ono što je poznato je da svaki put kada imamo taj korak napred u evoluciji novca, većina ljudi se na neki način pobuni. Svi imaju utisak da to novo što treba da dođe na neki način nema vrednost. To smo videli kada smo napustili zlatne novčiće i počeli da kupujemo metalne i kada smo prešli sa fizičkog zlata na papire koji zapravo daju pravo nekome da preuzme zlato, pa onda kada smo napustili taj zlatni standard i sada isto i sa Bitcoinom i drugim kriptovalutama. Svaki put ljudi kažu, ali zašto bi to imalo vrednost? A kada ih pitate, dobro, zašto ovo sada ima vrednost, oni opet ne umeju baš najbolje da objasne, samo uzimaju zdravo za gotovo da je to što je opšte prihvaćeno. Pomenuo si Bitcoin i druge kriptovalute. Da li bi one mogle da budu alternativa savremenom novcu? Apsolutno. Tako si siguran u to? Pa da. Mislim, vrlo je lako zamisliti svet u kome je čitav finansijski sistem zasnovan na nekom decentralizovanom sistemu kao što su kriptovalute. Bez centralnih entiteta, bez nekog ko ima moć da cenzuriše i određuje ko može da učestvuje u finansijskom sistemu, ako ne može. Bez geografskih granica, političkih. Imamo, znači, sada globalne valute koje ne poznaju političke granice kakve mi inače imamo. I bez banaka. Mislim, banke su tu na kraju dana suvišne. Jer sada ako uspemo da repliciramo čitav finansijski sistem na blockchainu, blockchain je tehnologija koja stoji iza kriptovaluta, onda svi ti veliki moćni akteri u trenutnom finansijskom sistemu postaju bespotrebni. Ali vratit ću te na početak, na nastanak kriptovaluta. One se pojavljuju sredinom 2000 i 2008. sa Bitcoinom, odnosno posle svetske ekonomske krize. Koji su drugi preduslovi, osim svetske ekonomske krize, bili potrebni i ispunjeni u tom trenutku da bi se pojavio Bitcoin? Ono što se zna je da je to dugogodišnji, višedecenijski san nekih kriptoanarhista i tako dalje, koji su od početka interneta fantazirali o nekom internet novcu, globalnom novcu, ali on se pojavio tek 2008. Šta je ono što je ključno bilo za nastanak? Bitcoin je pre svega tehnološka inovacija, na neki način tehnološka revolucija. On je rešio jedan problem koji u informatici postoji već od 70-ih, možda skoro 50 godina. Taj problem je nastao, to jest ljudi su ga uočili onda kada su pokušali da naprave čistu digitalnu valutu.
kada su rekli, ok, sad imamo informacije, imamo digitalnu mrežu, internet koji može da prenosi informacije, da li možemo da imamo valutu koja je predstavljena samo kroz informaciju? To nije lako uraditi, bar ne bez nekog centralnog entiteta koji će da vodi zapise. Jer kad imate informaciju možete da replicirate beskonačno i besplatno, bez ikakvog troška. Problem se zove double spending problem duple potrošnje. I u suštini Bitcoin, odnosno blockchain, je tehnologija koja je taj problem po prvi put rešila. Tako da, ok, pitala si šta je preduslov. Pa tu je verovatno svih tih 50 godina istraživanja i napredovanja raznih tehnologija doprinalo do toga da konačno možemo da rešimo i taj problem. Jer Bitcoin nije sam po sebi nešto revolucionarno kao što recimo internet bio, ne zahteva novu infrastrukturu ni novu pojedinačnu tehnologiju. Ali je na specifičan način ukombinovao mnogo postojećih tehnologija koje su razvijale tokom poslednjih 20-30 godina. Pre svega kriptografija, hashing funkcije i peer-to-peer decentralizovane mreže. Da li je ubrzalo ta istraživanja i napore raznih informatičara širom sveta da reše taj problem, pad poverenja koji je izazvala svetska ekonomska kriza? Možda donekle, ali iskreno mislim da taj Bitcoin research članak je poprilično nijotkuda došao. Na nekoj tamo mailing listi gde je bilo možda 20-30 istraživača koji se bavilo time dugo, je neki potpuno anonimni lik koji sebe naziva Satoshi Nakamoto, izbacio taj članak koji potpisuje po prvi put Bitcoin i to je prošlo nezapaženo. Ja mislim da par nedelja verovatno niko nije čak ni naročito obratio mnogo pažnje na to. Ali kada su vremenom počeli da shvataju o čemu se tu zapravo radi i koji je doprinos tog istraživanja, onda je Bitcoin počeo da nastaje kao sama tehnologija i nešto što je počelo da prodire u globalnu svest. Tako da nije, rekao bih da je bio poprilično onako boom, više kao neki šok koji je došao nijotkuda. Da, ali zbog čega su tražene alternative postojećem novcu ukoliko je sve bilo u redu? Dobro, da, apsolutno jasno da postoje ljudi sa takvim uverenjima i sa takvim ideologijama za koji je Bitcoin san. Nešto neverovatno i nešto bogom dano, ali možda su se čak i dosta njih već bili pomirili da se takav problem neće tako lako rešiti. Mislim, nije lako, naravno, ovo je vrlo kompleksan sistem i vrlo složen. Koliko ima danas kriptovaluta? Bitcoin je bio prvi, ali sad ih ima, da li se zna uopšte, se radi o proceni ili? Pa verovatno na hiljade, jer danas je, mislim, toliko lako doći do postojećeg koda koji je uglavnom otvoren i deployovati ga tako da stvori novu kriptovalutu. Tako da ako se držite definicije kriptovalute i gledate koliko zasebnih nekih entiteta postoji, to su verovatno na hiljade. Ali validnih, kredibilnih organizacija sa jakim timovima iza sebe ima možda 20-ak, ne više. Ako pričamo samo o kriptovalutima, ne drugim blockchain projektima. Da, u kriptovalutama, s obzirom da one pretenduju one su jedine koje bi mogle da budu potencijalna alternativa novcu ili ne? Da, pričamo o blockchainu, pošto je blockchain i sam kao tehnologija dovodi do nekih novih mogućnosti. Nevezano samo za transfer vrednosti i novca, već i za neke druge inovacije. Naravno, ona je primenjiva i u različitim drugim aspektima, sigurno u komunikaciji, u povezivanju, u organizaciji rada, društva, medija, bilo čega, da. Tako, pre svega decentralizaciji već postojećih sistema i institucija. I ona kao takva tehnologija istu stvar, isti princip primenjuje na novac. Tako. Neki konzervativni ekonomisti koje sam čitala istražujući ovu temu izrazito naglašavaju varijaciju vrednosti kriptovaluta, poplavu takozvanih pump and dump šema u svetu na tržištu kriptovaluta. Kako ljudi mogu da znaju koja je valuta kredibilna, ispravna, šta je pump and dump, šta je rizik, u šta mogu da ulažu, u šta ne? Da li se isplati majnovati kriptovalute sad? Dobro, što se tiče prvog pitanja u vezi toga, kako neko da zna da li je neka kriptovaluta prevara ili pump and dump ili ponzi šema i da li da ulaže, pa najjednostavniji odgovor je ako nisi siguran, onda nemoj da ulažeš. Jer obično ljudi koji su dovoljno duboko istražili, koji su dovoljno duboko u tom svetu, mogu poprilično lako na osnovu nekoliko različitih indikatora da znaju šta je legitimno, a šta je neki pokušaj piramidalne šeme ili tako nekog navlačenja naivnih ljudi.
Tako da najsigurniji pristup bi bio ukoliko sumnjate da nešto može da bude šema tog tipa, onda je najbolje da se držite na distanci. Ali u suštini treba pogledati samu tehnologiju, ljude za koji imaju tehničko znanje mogu da pročitaju šta je to zapravo što stoji iza te, nazovite, kriptovalute i da pogledaju tim ljudi koji se bave time, šta su njihovi motivi, šta je njihova vizija, zašto su u tome. Vidite, kao svaka nova tehnologija, kriptovalute su privukle veliki broj vizionara i ljudi koji su tako neki kriptonarhisti i geekovi. Ali s druge strane privuče se i veliki broj ljudi koji gledaju kako to da brzo iskoriste za ličnu dobit. A samim tim i takvih prevaranata i ljudi koji generalno imaju sumnjive moralne vrednosti i voljni su da pokušaju da iskoriste novi talent. Love u mutnom i da profitiraju. Tako, da. I da, mislim, ono kad sam pomenuo da postoji na hiljade kriptovaluta, verovatno je veliki deo njih pokrenut od strane takvih ljudi. Ali postoji par legitimnih koje u suštini zasenjuju sve ostalo. I po količini truda koji stoji iza njih, i po idejama, i po viziji koju njihovi predstavnici i generalno community zastupaju. Da li se isplati majnovati te legitimne valute s obzirom da postoje ograničenje koliko ih ima, a ako su legitimne to znači da je već jedan visok procenat već? Da, jasno. Kod mininga, par kod ovih velikih kriptovaluta kao što su Bitcoin i Ethereum recimo, je već dosta zasićeno to tržište. Mining je svakako bio isplativ pre recimo 8-9-10 godina kada je sve to bilo vrlo u samom začetku, kada ste mogli samo sa računarom koji imate kod kuće da pokrenete mining algoritam i da zarađujete te neke besplatne coine. Sada se mining svodi na mining farme, ogromnih custom čipova koji su napravljeni samo za to, koji su vrlo moćni i troše jako mnogo električne energije i ljudi su već uložili mnogo novca u takve operacije. Tako da neko od svoje kuće ko plaća struju kroz mesečni račun i treba da nabavi tu specijalnu opremu da bi uopšte mogo da se takmiči na tom tržištu, verovatno je jako retko, bar kod nas isplativo. Osim ako nemate besplatnu električnu energiju, onda verovatno treba da i možete da iskoristite to za neki profitabilan mining. Sem toga, mislim, ako želite da budete deo ovako nekog pravca i nove tehnologije, verovatno je isplativije samo uložiti prosto u tu valutu koju verujete i koja se nekako poklapa sa vašim viđenjem stvari, nego ulagati u opremu i struju da bi majnovali. Bar iz nekog mog ličnog iskustva, ovo drugo je uvek bio bolji pristup. Kako svetski bankarski sistem, finansijski sistem reaguje na kriptovalute? To je bilo zanimljivo posmatrati. Od onih ranih dana pa do danas kako su njihovi komentari i njihovi stavovi i njihovo viđenje menjali. To je ona poznata kliša izjava. Prvo nas ignorišu, pa nam se smeju, pa se bore protiv nas, pa onda mi pobedimo. I bukvalno smo videli sve te faze. Od ignorisanja do sada, do vrlo agresivnih pokušaja da se suzbiju stvari. Ono što je meni iznenađujuće i što nisam očekivao tako brzo je da već vidimo dosta velike banke koje ulažu dosta resursa u to da vide kako oni mogu da iskoriste blockchain i kripto. Što je dosta kontradiktorno, jer sve vrednosti koje kriptovalute i čitav blockchain čine takvim su kontra svemu što banke predstavljaju. I ja mislim da tu ne može da se napravi logična i smislena sinteza koja neće narušiti ili trenutni sistem i ono kako trenutno banke funkcionišu, ili vrednosti blockchaina, što će onda samim tim i osporiti čitav taj blockchain. Jedna od karakteristika bi mogla da bude i to da nema posrednika, a banke upravo jesu posrednici. Tako je, da. Ali čime objašnjava, šta bi bio motiv globalnog finansijskog sistema da sad pokušava da... Pa strah. Strah? Pa da, kada vidite da se pojavlja nova tehnologija i da ona jako brzo raste i uzima zamah, a zapravo vam predstavlja pretnju, vi ne možete samo to da ignorišete do daljnjeg. Morate da ako ništa, da istražite, da vidite o čemu se tu radi i na koji način ona vas može ugroziti. Oni koji ode u korak ispred, oni traže načine da se prilagode. Da kažu, ok, ako ova tehnologija zaista može nas da zameni, hajde da vidimo šta mi možemo da uradimo da postanemo deo toga. Ali onda verovatno pre ili kasnije dođe do tog trenutka gde shvate, ok, ovo ne može da funkcioniše. Ako kripto može da pošalje vrednost iz, ne znam, Srbije u Kinu u roku od 5 minuta za par centi, čemu onda služi čitav ovaj naš sistem posrednika i provizija i čitavog lanca banaka koje stoje između kada tehnologija koja se pojavila omogućava tako nešto. I to je vrlo, vrlo čudan onako konflikt i
I ne znam, prosto neke dve jako teško spojive stvari po meni. Kakva je perspektiva? Da li misliš da će kriptovalute u nekom trenutku ipak uspešno zameniti novac ili će taj sistem da se bori? S obzirom da je moć još uvek na drugoj strani. Da, tako je. Teško reći šta mislim ili šta očekujem, mogu samo da kažem čemu se nadam. A iz nekog mog iskustva i ovoga što sam istraživao o istoriji razvoja tehnologije, nekako mi se čini da tehnologija na kraju dana pobedi. Koliko god da su moćni protivnici, kada imate novu tehnologiju, kada je ona došla u svest ljudi, teško da nju možete suzbiti pa da nestane. Jer, mislim, tim sistemom bi se vjerojatno vratili na jako niži stepen razvoja. Slično je bilo sa internetom, kad pogledate. Internet je zapravo bio pretnja mnogim vrlo moćnim industrijama. Dobro, to nisu bili političari ni banke, ali jesu bili mediji, muzička industrija, generalno bilo koji distributer bilo kakvih informacija ili nefizičkog sadržaja. Da, ali mi vidimo da je internet uprkos svemu tome nije pobedio. To radi se o veoma kontrolisanom prostoru gde je nadzor mogući. Mislim, teško je sakriti se danas na internetu. U ovom pričamo o mainstream internetu, ne znam, deep webu. Ne, apsolutno. Internet je ovaj kakav je danas daleko od idealnog. Samo hoću da kažem da neke industrije koje su bile u poziciji da ih internet ugrozi, su sada ili se potpuno preobratile ili su nestale. Naravno, sada opet imate servise na internetu koji naplaćuju sadržaj, imate online novine koje morate da platite, imate Netflix i Spotify i tako slične servise, ali kada s druge strane pogledate, više nemate prodavnice CD-ova. Papirne novine su daleko manje zastupljene nego što su nekad bile i daleko slabije industrije. I tako dalje. Tehnologija je u suštini na neki način preobrazila mnoge od industrija koje su bile tu na neki način konfliktu. U čemu je trenutna ili aktuelna najveća pretnja svetskom finansijskom sistemu od kriptovaluta? U ovom trenutku još uvek je jako slabo osetno sve to, jer adopcija kripta je daleko od toga da je dovoljno rasprostranjena pa da banke zaista osete njihov uticaj. Još uvek su tu barijere previsoke. Ljudi generalno jako teško mogu da se naviknu na činjenicu da su oni odgovorni za upravljanje svojim novcem. Vidite, kod kripto nemate banku koja vama garantuje da ćete vi imati pristup vašim sredstvima kad god to zatražite. Već je na vama da čuvate svoje ključeve koje vam taj pristup otključavaju. Nema banke koje možete se žaliti sutradan ili neki call centar da pozovete i da kažete imam problem, izgubio sam svoj ključ. Recimo da je to jedna od najvećih barijera koja nije dozvolila još uvek da dovoljan broj ljudi krene da koristi kripto kao neki osnovni način plaćanja i transfera vrednosti. Ali mislim da neki koji žive u vrlo specifičnim okolnostima jesu, jer prosto nemaju izbora. Ako pogledate države gde se dešavaju političke nestabilnosti i samim tim onda i inflacija i nesigurnost u nacionalne valute, imali smo takve situacije na Kipru, u Venecueli, Argentini. Kod njih je Bitcoin vrlo smisleno korišćen i daleko mnogo više nego recimo u nekim koliko toliko razvijenim zemljama kao što su ove naše u Evropi. Kako je regulisana upotreba kriptovaluta od strane država? Slabo. Sada je dozvoljeno, pošto je bilo jedno vreme, pre 10 godina, problema i najava zabrana korišćenja. Da, to stalno čujemo. Kina je, mislim, bar 10 puta do sad zabranila Bitcoin, ali mislim da se i dalje aktivno koristi. Par naprednijih država je donelo eksplicitne regulacije, eksplicitno su definisali u svojim zakonima kriptovalute i na koji način se one mogu koristiti i šta to znači, ali većina, uključujući i našu, koliko ja znam, ne pominju nigde u regulativi bilo šta što je vezano za kripto. Samim tim nisu ni zabranjene, nisu ni eksplicitno dozvoljene, ali verovatno ako dođe do neke situacije gde treba da se tumači, će se tumačiti u skladu sa nekim drugim generalnim. Znači, zapravo se upotreba kriptovaluta nalazi u nekoj vrsti pravnog vakuma. Otprilike. Ali šta će sprečiti državu da kaže zabranjeno korišćenje kriptovaluta ukoliko bude smatrala da to ugrožava postojeći sistem?
Pa ništa neće sprečiti državu da to kaže. A sad, da li će oni moći efektivno da enforsuju takvu zabranu, to je ono što je vrlo diskutabilno. Jer vidite, kod generalno blockchaina i kod kriptovaluta ne postoji centralni server ili centralna firma koja upravlja time gde vi možete da pošaljete policiju da kažete vi ne smete da operišete više, mi vas zabranjujemo. Poenta decentralizacije je da nema takve centre moći. Da nema aktere koji su tu da cenzurišu i da govore šta sme i šta ne sme i koje neko može da ugasi preko noći. Čitava poenta toga je da imate decentralizovanu mrežu koja će funkcionisati do daljnjeg. Mislim, dokle god postoji bar jedan akter koji učestvuje u toj mreži, ona će postojati. Slično kao što ne možete internet da ugasite. Ako bi sad neko rekao, ok, od sutra je internet zabranjen, mi ga gasimo, ok, ali odakle ćete da krenete? Mislim, internet je mreža i to globalna. Vrlo, vrlo teško da možete da sprovodite takve zakone. Naravno, otežat ćete mnoge stvari, to će biti dodatni uticaj na kredibilitet čitavog tog pravca koji je već ugrožen donekle po meni. Pa dobro, u Rusiji, u Kini, u Turskoj, u Mađarskoj, u različitim autokratijama internet se relativno uspešno cenzuriše i kontroliše. Da, tako. Cenzuriše se i odsečen je od ostatka globalne mreže. Stoja ima svoj neku alternativni... Tako je, da. Mislim, ja ne sumnjam uopšte da će te države i verovatno neke druge slično pokušati da sprovedu i za kripto. S tim da je u tom slučaju to znatno teže. Jer vi da biste sad Bitcoin nekome poslali iz Kine na drugi kraj sveta, sve što je potrebno je da pošaljete taj delić informacije, potpisanu transakciju. Mislim, ne znam kakav zid vi treba da podignete pa da sprečite takav vid transfera. Znači ti procenjuješ da bi to bila unapred izgubljena bitka od strane država i da one u suštini moraju da se prilagode novoj stvarnosti? To je neko moje verovanje. Da, okej, korišćenjem moći i pritiska verovatno mogu dosta da usporave razvoj, ali da tehnologija na kraju dana uvek mora da pobedi. Ili ćemo se vratiti u pećinsko doba i zaboraviti na sve, ili ćemo nastaviti sa progresom, ali onda će tehnologija morati da se na neki način integriše u postojeći sistem. To je bar moje. Kako bi izgledalo integrisanje kriptovaluta u nacionalni sistem, recimo, u platni promet na nivou države, u proizvodnju i plaćanje u nekoj kriptovaluti? To je u startu problem jer čim imate granice i države i kripto, tu ne postoji način na koji ćete vi kripto da objasnite šta su te granice. Kripto ne poznaje granice. Za blockchainu je potpuno svejedno da li ja šaljem vrednost nekome koji je ovde u Srbiji ili nekom koji je na drugom kraju planete. I to je onda vrlo problematično i kosi se sa čitavim tim sistemom gde svaka država ima svoju nacionalnu valutu i postoje različiti vidovi plaćanja unutar države i preko države i konverzije valuta i tako dalje. Za kripto su to sve nepoznati i nepotrebni pojmovi. Tako da kako izgleda integracija kripta u ovaj naš sistem, to je vrlo teško predvidjeti. Mislim, za mene dosta... Ne mogu da vidim lak način na koji će to da se desi bez nekih radikalnih promjena u čitavom finansijskom svetu. Globalno. I ne samo u finansijskom sistemu, nego zapravo u pravnom sistemu nacionalnih država, međunarodnim pravnim. Tako je, da. A kako se sada oni sarađuju, bankarski sistem, sam si pomenuo sarađuju, kako izgleda ta saradnja? Dakle, postoji neka opcija u kojoj mogu da postoje paralelno? Ono što ja primećujem je da kod banaka generalno postoji još uvek velika količina nekog animoziteta i odbojnosti prema svemu tome. Jako česti su slučajevi gde nekome zamrznu bankarski račun samo zato što je slao novac na neku kriptomenjačnicu, recimo. Čim vide da vi uopšte poslujete ili imate bilo kakve veze sa kriptovalutama, oni će vas saseći, zamrznuti vaš nalog. Ako se firma bavi čak blockchainom, ne samo kriptovalutama, vrlo teško ćete otvoriti bankovni račun bez mnogo dokumentacije, mnogo objašnjavanja o tome i dokazivanja da zapravo niste kriminalac, već neko ko se bavi nečim legitimnim. Banke koje su sa druge strane pokušale da idu u pravcu adopcije, one uglavnom iz ovoga što smo sad video maše pojentu. One kažu, ok, da, blockchain je nova tehnologija, hajde da vidimo kako da inkorporiramo. I onda uzmu blockchain i kažu, aha, ok, ali blockchain
nema kontrolu, ajde mi da ga kontrolišemo. Aha, blockchain je neutralan, hajde da vidimo kako možemo da učinimo da ne bude neutralan. Na kraju dana onda ga skroz svuku od svega toga što blockchain čini bitnim. To više ne bude... To bude neki hibrid koji možda jeste donekle decentralizovan i možda jeste slična tehnologija, ali gubi sve ono što recimo Bitcoin čini Bitcoinom i što mu zapravo daje vrednost. Da li postoji mogućnost da upravo taj svetski finansijski sistem investira u razvoj kriptovaluta i zapravo tu vidi svoj interes i profitira od toga? Pa to bi možda i bio neki... To se već i dešava donekle, zar ne? Da, videli smo velike svetske banke. Koje kupuju i trguju sa kriptovalutom. Koje su imali, jako velike investicije. Pa čime to? Kakav je to rat? To je možda onaj trenutak gde su shvatili, ok, nećemo tako lako pobediti, hajde vidimo da li možemo da se pridružimo. Bar ja tako vidim. Jer, znate, pre 5 do 10 godina zaista da je neka velika banka kao što je JP Morgan došla i rekla je mi smo investirali toliko stotina miliona u Bitcoin, to bi bio šok za ceo naš community, čitav ekosistem. Vjerojatno niko ne bi verovao da se to zapravo desilo. A sada to je normalna stvar. Svaki dan čujemo jednu novu takvu vest i to je nekako postaje norma. Šta je po tvojom mišljenju motiv za takve investicije? Ne verujem da su ti ljudi koji ulažu milione, neki ljudi koji ne razmišljaju o riziku takvih investicija i o tome gde će oni biti ako se to ostvari. Pa da, naravno. Mislim, motiv svake, recimo, investicione banke je profit na kraju dana. Iako oni veruju da mogu da profitiraju tako što će da ulažu u ovako nešto novo, to je onda verovatno dobar potez. Da li profitiraju, da li se preslikava ono što se dešava na globalnom finansijskom tržištu sa novcem, da li se preslikava, da li je sa ulaskom tih investicija porasla pojava pump and dump šema na tržištu kriptovaluta? Ne da sam ja primetio. Pump and dump se obično svodi na šačicu nekih anonimnih ljudi koji kroz razne mutne kanale na internetu organizuju takve šeme. Nema i veze sa većim. A da li te investicije utiču na kretanje, na oscilaciju vrednosti kriptovaluta? Ukoliko neko kako da kažem, u jednom trenutku otkupi veliku količinu, on faktički diže cenu zato što sad više nema, recimo, te kriptovalute. Šta se dešava u tom slučaju? Da li oni kako pozitivno ili negativno utiču na oscilaciju vrednosti, koja se smatra inače jednom od mana kriptovaluta, makar prema konzervativnim ekonomistima? Da. Dobro, ako sad neka velika moćna banka dođe i na slobodnom tržištu kupi Bitcoin u vrednosti od par stotina miliona, naravno će to pomeriti cenu. Ne samo da će direktno pomeriti cenu na tržištu, već će to uticati i na psihologiju ljudi koji inače tu učestvuju, da i oni krenu da... Porašće tražnja. Da. S tim što tako veliki dilovi, tako velike trgovine se ne dešavaju na slobodnom tržištu, već iza zatvorenih vrata. To su trgovine van menjačnica, van tih nekih transparentnih i vidljivih platformi, prosto dešavaju se u kancelarijama, mislim, potpisuju se ugovori, tako da to ne bude toliko vidljivo generalnom community-u. Što je, mislim, i logično, jer ne želite da imate takav uticaj na čitavo tržište, svojim postupkom već ćete vjerojatno toliko hteti da sakrijete. Čini se da je svet kriptovaluta i blockchain tehnologije nemoćan pred tim finansijskim, berzanskim mešetarenjem, ili oni uspešno uspevaju, dakle, da utiču na vrednost? Pa, nažalost, da. Mislim, ako pratite sad istoriju cene Bitcoina, vidjet ćete koliko je tu zapravo bilo i mutnih radnji i nekih događaja koji su ne toliko očekivani ili ne toliko dobri, a imali su radikalan uticaj na cenu i vrednost. Jer, mislim, to je i donekle prirodno i mislim da se ne može sprečiti, jer ono što utiče na vrednost nečega, to je šta globalna populacija misli o tome, šta veruje. Ako sad svi se plaše i očekuju da će Kina da banuje Bitcoin i da će zbog toga da mu pade vrednost, naravno će da svi krenu da prodaju masivno i da će to dovesti do pada. To je ta neka psihologija masa koja je deo tržišta. I, nažalost, to verovatno nema dobro kratkoročno rešenje. Ono što je meni lično dosta pomoglo i
olakšalo sve što radimo da je vezano za kripto i blockchain je pojava takozvanih stablecoina. Sada na blockchainu imamo tokene, to su tokeni od vrednosti, čija je vrednost vezana za, recimo, neku nacionalnu valutu, za dolar najčešće. Na Ethereum blockchainu sada postoje coini čija vrednost je vezana za američki dolar i uvek će imati $1 vrednosti, bez oscilacija, bar ne velikih, i bez rizika te vrste da će sad svi odjednom da krenu da prodaju i da mu srozaju vrednost. I to je otvorilo dosta novih načina poslovanja i mogućih primjena. Pa dakle, opet se radi o nekoj vrsti hibrida između kriptovaluta. Pa tako je, da. Morate vezati vrednost za nešto, ako hoćete da imate stabilnu vrednost. A trenutno su fiat valute ono što je najstabilnije i ono što u očima ljudi ima jasno, precizno definisanu vrednost i donekle to poverenje da će $1 ostati koliko toliko $1, a ne... Ali, da li je tako? Ne znam, vidjet ćemo naravno, mislim, uopšte nije isključen neki događaj koji će toliko poljuljati poverenje i u centralne banke i one koji upravljaju našim finansijskim sistemom, da će prosto fiat krenuti da opada u njihovim očima, samim tim i vrednost početi da se ljulja. Da bi se to desilo, moramo da imamo validnu alternativu, a to mogu da budu upravo kriptovalute. Ne sutra i verovatno ne sledeće godine, ali za 10 do 20 godina, recimo, ja mogu da vidim to kao sasvim realan scenar. 10-20 godina? Otprilike, da, ali obično kad se prave takve procene, ljudi često precene vreme koje je potrebno da se... Može vrlo lako da se desi ranije. Ali pod nekom trenutnom tempu razvoja čitave ove industrije, to je možda neka onako konzervativna procena. Dobro, imamo ovu epizodu za ovako neku za istorijsku kao evidenciju, vidjet ćemo kad će se promeniti šta. Hvala ti puno na vremenu i na razgovoru, nadam se da smo pokrili sve. Da li bih hteo, da li postoji nešto o čemu nismo razgovarali, a misliš, s obzirom da si upućeniji od mene, a smatraš važnim da se naglasi? Pa ništa konkretno da mi pada na pamet. Samo bih, podsjetio bi ljude koji su čuli za kripto kroz, mainstream medije i tako, kroz neke sumnjive šeme i kroz to da se koriste za kriminalne radnje, a nisu dovoljno duboko zašli. Podsjetio bih da je, pod jedan, još uvek rano, pod dva, da svaka nova tehnologija, kad se pojavi, prolazi kroz te iste faze. To što, sad, kripto donosi vrednost ljudima koji diluju drogom i ljudima koji bi hteli da peru svoj novac, ne znači da kripto kao tehnologija nije nešto što je validno i na neki način revolucionarno. Slično je bilo i sa internetom i verovatno sa mnogim drugim tehnologijama koje su promenile industrije u prošlosti. Tako da za kripto rekao bih samo da je potrebno strpljenje i da je potrebno možda, ukoliko vas to interesuje, da istražite dublje umjesto da samo pratite priče po novinama ili tako neke. Da, svakako je potrebno informisati se o svim detaljima. Hvala ti još jednom. Hvala vam što ste zvali.